Dobrodošli u Vlogmas. Danas vam pokazujem moje new druževe, to jest kolekciju i kategorije kako ih ja delim. Pokazujem vam kako pravim nude kombinaciju, kako da se to kombinuje, kako to izgleda dobro i možda vam eto ovaj video pomogne da pronađete svoju idealnu kategoriju, svoj idealan ruž i nešto što bi vama najbolje stajalo. Neću da dužim, kliknite da se pretplatite na kanal i time mi omogućite da nastavim snimanje. Lajkujte video, prelazimo na ruževe. Pre nego što bilo šta započnem, želim da odradim jednu nude kombinaciju na sebi, trenutno neku moju omiljenu, to verovatno će se promeniti za nekih mjesec do dva dana, ali recimo odradit ću kombinaciju koja je meni trenutno omiljena, koju najčešće nosim, a nakon primjera ja ću vam pokazati kako da najbolje pronađete, kako da napravite nude kombinaciju i kako se to recimo pravi. Za početak recimo ovako. Kada bih vam ja rekla da je trenutno jedan od mojih omiljenih ruževa, recimo ovaj Catrice, koji je, dakle, nude, u pitanju je full satin nude, ima da se nađe u pojedinim drogerijama u Nemačkoj, u Srbiju nije stizao, mislim da ga ima u Hrvatskoj i Bosni. I u pitanju je ova nijansa 010 i to je ova nijansa. Neko od vas bi možda rekao da je to presvetlo, recimo. I hajde da vidimo kako izgleda ruž na mojim usnama koje su dosta blede, dakle ja nemam mesnate usne, nemam pune usne, gornja usna mi je slabija, prosto da kažemo tako, donja mi je sasvim ok, zadovoljna sam veoma donjom usnom. I kako bi to odradilo kada ja ne bih stavila olovku, kada ne bih napravila tu dimenziju sa bojama, nego kada bih prosto samo stavila ovaj nude ruž, ili recimo, hajde još bolje da bude, neka bude ovako, pošto su moje usne tako blede i ja volim blede ružave, hajde da uzmemo Makeup Bosom Friend, ovo je moj najnoviji ruž, recimo ovaj, i hajde da ja stavim samo njega, on ima gore ovo zato što ja posvetljujem sa njime druge ružave, hajde da stavim samo njega, bez olovke, bez ičega. Dakle, ovo je 2000-te era, Snooki Vibes, Jersey Shore, šta god, to izgleda ovako. I za mnoge žene je to apsolutno neprihvatljivo i kažu kao ovo izgleda kao da sam kao leš, previše bledo, kao da nemam usne, kao da sam se onesvestila razne, kao da sam sišla sa infuzije, razne neke fraze postoje. I to, na primjer, izgleda ovako. I to naravno nije privlačno, pa se je, dakle, to se više tako ne radi. Sada ću ja to da skinem i da vam pokažem kako zapravo ja koristim ovaj ruž i, na primjer, kada ga pokažem i neko pomisli kako ovom uopšte može da bude nude, pokazat ću vam kako zapravo pravim nude kombinaciju. Kada pravim nude kombinacije, nekada koristim dve olovke, nekada samo jednu, zavisi kako kada. Moja najidealnija kombinacija je dve olovke i dva ruža. Ja ću sada početi MAC Stone olovkom koju u poslednje vreme dosta koristim i nju koristim za spoljne ivice kako bih napravila senku, kasnije je blendam, ne ostavljam je tako grubu s polja i pravimo dimenziju usnama. Na sličan način kao što ja koristim sada MAC Stone može da se koristi čuvena Rimmel Cappuccino olovka. Sam rekla MAC Stone ili Rimmel Stone? Na sličan način sam koristila Rimmel Cappuccino olovku. To je zaista čuvena nude olovka koja mnogim devojkama je bila tamna. Mnogi devojke su pitale kako da je koriste i slično. Spoljnu ivicu radim, dakle, ovom tamnom MAC-ovom olovkom. Ovo je nijansa Stone. I zatim uzimam NYX Nude Beige koja je meni omiljena nude olovka, to je neka koja je za moje usne najidealnija i najprirodnija, što ne znači da će svima biti najidealnija i najprirodnija, i stavljam je ispod ove olovke i onda ih blendam praktično zajedno. Sada kada sam to uradila, ono što sam ja najviše koristila u posljednje vrijeme je Blanket i ruž od MAC-a koji je negdje onako prilično u boji mojih usana, lep, negdje onako srednjeg tona, nije previše topo, nije previše hladan, ni roze, ni naranđa, znači nešto što je za mene idealna nude. I recimo ovo bi bila moja nude kombinacija.
na kojoj bih ja možda ovih dana, kada je malo hladno i kada jednostavno volim da možda izgledam malo hladnije i prije mi prosto da izgledam malo hladnije, jer sam moj ten je onako dosta hladan, ja uzimam Bosom Friend i stavljam ga preko ovog i na taj način pravim svoju idealnu nude kombinaciju koja je negde malo hladnija, a opet na usama imam senke i moje usne su vizualno punije, vizualno su veće. Kada govorim, vi vidite da moje usno gore dosta više stoji, izgleda mnogo više prosto 3D, da tako kažem, i moje usne imaju jednostavno bolju dimenziju. Mislim da ću 1000 puta u ovom videu ponoviti dimenziju. Dakle, uglavnom to nije jedan ruž, to nije nikada jedna olovka, uglavnom ja radim na toj kombinaciji. Iako se trudim da predstavljam idealnu kombinaciju ruža i olovke, ja uglavnom dosta radim na tim kombinacijama i one na mojim usnama uvek imam više proizvoda i sl. E sad, zašto nije nude za svakoga isti pojam i nije za svakoga ta ista nude nijansa idealna? Zato što mi imamo različite podtonove kože. Naprimjer, ovaj ruž verovatno ne bi pristajao nekome, ja sad imam fake tan, tako da izgleda malo verovatno možda narandžastije ili možda malo više, da ima malo više tena u sebi, međutim možete vidjeti na mojim rukama možda, da ja imam hladne, plave vene i da ja zapravo u sebi nemam ništa toplo, nemam ništa maslinasto. Verovatno neko ko ima maslinast ten, on verovatno, ta devojka ili taj dečko bi sa ovom kombinacijom na usnama izgledali bi verovatno malo isprano, bledo, ne, videlo bi se da im to prosto ne stoji. Tu je nastao, ja mislim, globalni problem sa nijansom 10 od Golden Rose-a. Tu smo mi godinama imali problem, to jest godinama, ali kada je bila aktualna nijansa Golden Rose-a 10, koju su devojke zaista voljele, na mnogim devojkama to jednostavno nije bilo to, jer devojka treba imati specifičan ton kože da bi ta nijansa delovala lepo. Slično je i sa mnogim nju druževima koji u sebi sadrže movi, sive, ljubičaste, hladne tonove, jednostavno ne stoji svima sve. I isti slučaj mi imamo i sa crvenim ruževima koji ne mogu svi stajati podjednako lepo na svakom tonu, a i same usne imaju drugačiju nijansu mesa, drugačiji ton, tako da ne može svako da izvuče istu kombinaciju. Ja recimo mogu, ja recimo imam brown oči, onako tamnije brown, zavisi kako ko gleda, i imam neku kosu koja nije toliko hladna, baca na toplo, desi se da joj se izvuku žuti, da onako da se malo zalati, i ja mogu, ako prosto napravim ceo make-up look da mi ide na toplije, ako stavim recimo malo golden puder, ako stavim toplije rumenilo, ako izvučem oči sa toplijim nijansama, ja mogu da napravim i neku karamel, narančastu, peachy, nude kombinaciju i jednostavno mogu da se izvučem, uslovno rečeno, sa njom. S druge strane, mogu da koristim i rose, mogu da koristim i brown, mogu da koristim i hladne, jer jednostavno nemam ništa na tenu, nemam ništa što se tiče kose i očiju, što je toliko da je toliko hladno ili toliko odmah na prvu loptu toplo da mi stoje samo određene ruže. Sve žene su subjektivne po pitanju svog izgleda i imaju, recimo, neka žena bi rekla da je njena idealna, recimo, nude kombinacija, to jest nude boja ova, što za mene nikako nije. Dakle, meni ovo nije nude boja, meni je ovo tamno. A onda ja, na primjer, kažem da je moja nude boja ova, dok bi neko rekao da je to previše svetlo, da je to prosto mrtva boja i da to ne izgleda nikako i da ne liči ni na što, to recimo boja korektora. E sad, ja ovdje imam u ovoj kutiji neke ružove koje praktično ne koristim, imam ovdje ispred sebe neke ružove koje malo više koristim, imam tu negdje nekih svojih top 5 ruževa i slično, i ja ću vam pokazati sve. Znači, sada idemo da vam pokažem sve ruževe. Znači, zavisi koje su vam boje prirodne usne. Nekome je, na primjer, NYX Natural olovka, zaista natural olovka. Dakle, meni je to, na primjer, dosta roze i usne mi izgledaju crveno. Ta olovka na mojim usnama izgleda crveno. Dok, na primjer, nekome bi možda NYX Nude Beige olovka izgledala, recimo, previše hladno. Izgledala bi mu možda previše sivo. Počet ću od tamnijih nude ružava, u pitanju su brown, nekako tamniji tonovi, neki od njih vuku na crveno, neki od njih su onako malo karameličasti i uglavnom to su ruževi koji se meni najmanje dopadaju. Mnogi od njih su mi jedno vrijeme bili favoriti, nekad sam ih nosila dosta, ali vremenom sam shvatila da mi se prosto ne dopada kako na meni to izgleda i to su ruževi sa kojima meni treba nekako
najviše vremena da ih, i najviše mi treba kombinovanja da bi proradili na mojoj koži. Prosto, u neku ruku su nepotrebni jer tamne olovke urade taj posao koji bi oni uradili, jer ih ja stavim i preko stavim dosta svetlog ruža. Ovdje imamo Catrice Cool Collagen Plumping Lipstick, on je dosta taman. Za moj ukus prosto skoro da vuče na crveno. Sve svočeve ću vam pokazati na kraju. Dalje imamo Houdin Hustler ruž koji na prvu uopšte ne deluje tamno, međutim kada se svočuje, ovaj ruž je jedan od rijetkih koji je zapravo tamniji kada se nanese nego što deluje ovako u buletu. Zatim imamo, ovo je ruž marke Rival de Loup, to je brand od Drogerie Rossmann. Jako lep brown ruž koji je onako malo hladniji. Tu je MAC-ov Bed & Bear koji sam jedno vrijeme dosta nosila u kombinaciji sa svetlim ružima, međutim na kraju sam shvatila da mi se jednostavno ne dopada kako ovaj ruž izgleda na meni. I evo su, svi su jedan pored drugog, kao što vidite ova dva desno su malo crveniji i topliji, ova dva su dosta brown, ovo je Rival i on je zaista hladan i sve su u pitanju tamniji ruževi. Moglo bi se reći da su ova dva recimo boje mesa po nekim opštim karakteristikama za nju družave. E sada imam također jednu onako mini kolekciju. U pitanju su neki rose i da kažem ruževi koji više idu možda na movi. Ovdje je Catrice Concrete Jungle, u pitanju je jedna onako tamna movi nijansa. Dalje imamo Urban Decay, ovo je nijansa Heartless, mogli bismo reći da je ovo dosta roze ruža zapravo. I imamo Anastasia Beverly Hills Sweet Pea, ovo je također jedna hladnija, onako malo zagasitija movi roze nijansa. I evo ih. Ovo je Concrete, ovo je Urban Decay i ovo je Anastasia Beverly Hills Sweet Pea. Sve su rose nijanse, ova ide na hladnu movi nijansu, ova vam je najtoplija i ova je negdje na sredini, ja bih rekla po mom, ovo je također hladna nijansa. Sad imamo kategoriju koja je po mom mišljenju ni tamo ni ovamo. Neki su peachy, neki su malo više na roze, ali svi su mi nekako topli. Neki od njih mi jako lepo stoje, neki od njih ne dopada mi se prosto kako mi stoje. Počet ćemo od Maybelline Plush Blush nijansa 930, ovo je njihov mat ruž koji se iz nekog razloga zalepio za poklopac, tako da je ostao... Ostao je tako, ja sam njega koristila vrlo malo i ne dopada mi se kako mi on stoji jer moje usne sa ovim ružem izgledaju dosta toplo crveno. Ja nekada volim za neke nijanse da kažem da mi prosto izgleda kao da su mi ispucale usne kada nosim te ruževe. Sljedeći ruž nisam ni probala iskreno, još uvijek prosto nisam stigla. U pitanju je ruž iz Oriflame-a, nijansa je Peach Nude i on je zaista onako breskvast i mislim da je ovo dobra nijansa i meni ovakve nijanse generalno lepo stoje. Sljedeći ruž koji imamo je jedan koji mi se mnogo dopada i jako mi lepo stoji i ima ga u prodaju. U pitanju je Trend It Up Matte Ruž. U nijansi 423, sam rekao da, 423, jako lep, topao, narandžast, mat ruž koji zaista mnogo lepo izgleda. Zatim imamo od Catrice njihov Hydrating Nude u nijansi 302 koji je također onako dosta topao, mada jeste da deluje nude, ali jedan od onih ružova koji kada ih stavite izgledaju tamnije, a ne svetlije. I zatim imamo Golden Rose u nijansi Pink Nude, nijansa koja mi jako lepo stoji. I evo su, ovo su sve tople nijanse, počinjemo sa Maybelline, dalje Oriflame, u sredini je Trend It Matte, prelepa peach nijansa i jako, jako dobar ruž. Zatim imamo Essence-ov koji kao što vidite prilično je oily, hydrating i ovo je slično kao što, slična je tekstura kao i Houdin, prilično oily i posljednji je Golden Rose Pink Nude iz Nude kolekcije. Sada su nam ostale moje dve omiljene kategorije, to je Nude Nude i malo prirodnije Nude za moje usne. Pošto imam samo jednu ruku kako se ne bih non stop mazala jer znamo da na ovom kanalu mrzimo svočeve. Prvo ću vam pokazati nude ruževe koje ne koristim više ili ih prosto ne koristim, pa ćemo prijeći na ove nude nude koje koristim, koji su mi dakle aktualni. E sad ovako. Imamo prvo Makeup Revolution čuveni Expose ruž koji sam dosta koristila. Ovo što vidite da je sečeno, to je kada sam radila na devojkama. Dosta sam koristila ovaj ruž za posvjetljavanje i onda sam ga skidala sam ga onim metalnim delom, bla bla bla, znate već higijenski razlozi kada koristite. Ovo je fenomenalan ruž i moje srce se slomilo na milion delova kada je prestao da se koristi, a nisam ga čak ni potrošila do kraja. Bila je matte formula, nijansa je bila expose i zaista je bio fenomenalan.
Ovo je Sephorin ruž koji je takođe iz linije koju čini mi se više ne proizvode. Nijansa je, ne mogu više ni da vidim koja je nijansa, mislim da je na ovome, ne. Zaista ne znam koja je nijansa, ovo je prelepa nude nijansa, međutim ovo je takođe ruž sa uljanom formulom koji klizi po usnama, topi se i to je velika, velika zamerka i ja sam njega koristila svega nekoliko puta. Sljedeći je Revolution Pro, ovo je linija, dakle, Pro. Pitanje je Game of Mystery, ruž koji je kupljen i korišćen je jednom samo. Zatim imamo Deborah, ovo je ova njihova serija, šarena i u pitanju je 01 ruž. Dosta sam ga koristila i više ga ne koristim toliko. Ono što ćete primetiti u ovoj kategoriji, verovatno će biti to da su ruževine verovatno slični i podsjećaju jedni na drugi, baš iz tog razloga je ovo moja omiljena kategorija. Mislim da vidite koliko se Sephorin sija i to mi definitivno nije omiljena formula kada su ruževi u pitanju. Svi ovi ruževi su jako svetli, mahom služe za osvetljavanje ili da se koriste u kombinaciji sa tamnijom olovkom ili tamnijim ružem. Drugi deo ove kategorije su ruževi koje i dalje koristim s vremena na vreme i dva koristim jako često. Prvi je Golden Rose 156, jedna divna nude nijansa, prilično neutralna. Zatim imamo Golden Rose Satin liniju, broj 01. I imamo dva MAC-ova ruža, prvi je Mitt, moj veliki, veliki ljubimac, obožavani Mitt, ovo je sve što je ostalo. I sada je tu Bosom Friend koji je dosta svetao, hladan i odličan. Odličan za ono što ja volim da radim. Kao što vidite, oni izgledaju vrlo slično, osim ovoga koji deluje mnogo taman u odnosu na ove, ali zapravo je i on jako, jako nude. Ovo je Amplified formula koja je nešto malo sjajnija. Ovo je Satin formula, ovo je Mitt, ovo je Bosom Friend. To su MAC-ovi, ovo su Golden Rose. Golden Rose ruževi su moji veliki favoriti, međutim ono što se dešava sa njima je da oni prosto nisu postojani. Iz tog razloga kada me neko pita, ja prosto moram biti realna da kažem da ti ruževi imaju prelepe nijanse i veliki izbor nijansi, ali što se tiče postojanosti, prosto oni ne traju ni blizu koliko MAC-ovi ruževi mogu trajati na usnama. I sada prelazimo na poslednju kategoriju, a to je kategorija Blankety ruža, koja je negde moja omiljena kategorija, gde takođe ima razlike između ruževa, međutim svi su oni negde sa nekom blagom rose nijansom u sebi koja je fina kada ja želim da idem na prirodniji look. Dakle, bez presvetle nijanse na sredini, za mene je samo Blankety, a Blankety je njegov ekvivalent su, dakle, ova dva ruža od Golden Rose-a i zato ću vam svočovati njih na kraju. A prvo ću vam, to jest sa sve ovim, a prvo ću vam svočovati ova dva ruža. U pitanju su Golden Rose Pure Nude u nijansi 010, za koji zaista nisam sigurna da se proizvodi još uvek. Ja sam ga kupila na nekoj rasprodaji kada je bio 1 euro i u pitanju je ovaj mat. Ovo su jako dobri ruževi od Maybellina. U pitanju su Color Sensational, ali mat formula. Ovo je Beige Babe 983 nijansa. Dakle, Trendit Mat, Maybelline, jako dobri rose ruževi. I za kraj imamo nešto što je moje go-to, imamo Golden Rose Vision, ovo je ruž koji sam ubedljivo najviše puta kupila ponovo, ne znam koliko puta, sada ga definitivno ređe koristim jer imam ružove koji su mi prosto omiljeniji od njega, a on je zaista, nije dugotrajan bez obzira na ovu fantastičnu nijansu, ali zato je njegov apsolutni dugotrajni dupe, za malo da mi ispadne, Blankety. Kao što vidite, mala je razlika između ova dva ruža. Zatim tu je Golden Rose 99, također jedan od najprirodnijih nude ružava koji nije previše svetao, koji odgovara skoro svakoj nijansi usana i mislim da većina ljudi obožava ovaj ruž kogod ga je kupio po moje preporuci. I tu je ovaj od Catrice Satin Nude koji lagano može da ide i u prethodnu kategoriju, međutim pošto mi je jedan od prosto omiljenih, ja sam ga uvrstila u ovu kategoriju jer je to jedan od mojih ruževa koje koristim za sve prilike. I evo su Golden Rose Vision 127, Golden Rose 99, MAC Blankety i Catrice Satin Nude 010. Desilo se. Fali jedan ruž. Shvatila sam to sada na kraju kada sam ih sve svočala. Shvatila sam da mi fali ovaj Maybelline Samunijansi Nude Embrace koji je bio jedan od mojih
favorita i dalje jeste, samo što nisam primetila da li se još uvek prodaje. U pitanju je nijansa 930 Nude Embrace, to je 930 ili 980? 930. I njega sada nema. Svuda sam ga tražila i njega nema. To se uvijek desi kada snimam video i uvijek na kraju nešto fali, tako da ja se zaista izvinjavam. To je također jedna mat forma, onako semi mat i predobar ruž, međutim, nažalost, nema ga, a to bi bilo to što se tiče ovih ruževa. Dakle, trebalo bi samo da razvojite šta želite, koju nude nijansu, da znate da ja ne mogu na pamet znati sve nude nijanse, meni toliko često devojke pošalju prosto da im izaberem, da im nađem, da im predložim, ali ja ne mogu sve da znam zaista i koliko god da se trudim. Posebno što ne znam ko kakva usta ima, tj. Ne znam čije su usne, kakve boje i prosto onda ne znam ni šta mu stoji pa šta da predložim i slično. Tako da istražujte slobodno, pregledajte sve ovo, vidite na kakom tonu naginjete prosto, šta vam se više dopada, da li želite više rose, da li želite više breskve da bude u tome, da li da bude više svetlo, tamnije, nude i slično. Kažem vam, ovo su neke moje kategorije, mada ja najviše volim nude ruževe i onda ih kombinujem sa ovim drugim ruževima. Vidjeli ste kako se to kombinuje, kako to kombinujem sa olovkom, zašto neke nijanse izgledaju tako kako izgledaju, kako se nadograđuju jedna na drugu i slično. Moji omiljeni ruževi su definitivno Catrice Nude 010, zatim Blankety, Bosom Friend i Meet, onda tu su ovi Golden Rose koje jako volim, ali kažem negde ono za što bih se ja prvo uhvatila za bilo koju priliku je definitivno Blankety, zato što je za moje usne najbolje, što ne znači da bi bio za svačije, ali to je neka idealna nude nijansa, jer ja sam pošla od Golden Rose 127 i na osnovu njega tražila sebi idealne nijanse i prosto to je to što se tiče mojih usana, jer ja volim da tu bude malo hladnije. Tako da, mislim da je ovo sasvim ok kolekcija, ne mislim da imam previše ruževa, posebno što neke ruževe ja prosto čuvam, a neke i ne. Neki od ovih ruževa će već biti prosleđeni moje mami koja također voli nude nijanse, tako da ništa ne ostaje i ništa ne držimo da nam se pokvari, jer prosto nema potrebe za time. To bi bilo to, nadam se da vam se dopada moja kolekcija. Pišite mi dole koji se ruž vama najviše sviđa, koja je vama omiljena kategorija. Tako da vidimo se u nekom od sljedećih videa, čuvajte se, hidrirajte se i pazite na sebe i naravno ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal. Ćao!